A mi u nastavku pričamo o temi koja će zanimati ljubitelje knjige, ali knjige u drugačijem izdanju. Tako je. Naime, pričat ćemo o audio knjigama, kome su namenjene i kakvo je interesovanje. Reći će nam direktor platforme Knjiga priča, Nenad Iđoški. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa hajde da krenemo od samog pojma audio knjige. Šta je to što vi nudite? U suštini, audio knjige su zvučne knjige. Znači, mi se u celom tom procesu pretvaranja audio knjige dogovorimo sa izdavačima i autorima, odnesemo u naš studio i onda je pretvorimo iz fizičkog papirnog formata u audio format i onda ljudi preko naše platforme, to je mobilne aplikacije, mogu da slušaju svoju knjigu, ne moraju da je čitaju. I šta najviše vole da slušaju? Koji žanrovi su najtraženiji? Imamo, ajde, ako bi podelili ciljne grupe, zavisi od pola najviše. Žene su uglavnom sklonije ka tome da slušaju romane, klasike, a muškarci su, ono što sad vidimo, skloniji tome da slušaju biznis audio knjige. Tako da imaju tu neke motivacione, ali uglavnom biznis audio knjige, tako da je to neka podela za sada, ali naravno s vremena vreme će to doći do preklapanja. Imamo i naravno osobe ženskog pola koje slušaju i lični razvoj i biznis audio knjige, tako da sve zavisi od osobe, ali ajde kažemo to neka... Da, individualno je. Dakle, a što se tiče starosne strukture, da li vam se češće obraćaju mlađi, stariji, da li ima i dece, naravno? Lektire, da li se slušaju? Lektire, da. U suštini, najviše što se tiče mladih osoba, ajde to kažemo neka srednja škola, to su uglavnom i dalje roditelji odlučuju o tome da li će ta osoba da sluša, to je taj student da sluša audio knjige, tako da nam se oni ne obraćaju u velikoj meri. Imamo najviše roditelji koji nam se obrate vezano za neke lektire ili knjige za decu, pošto imamo knjige baš za decu. Što se tiče ovog drugog dela, to je, znači, uglavnom su osobe negde između 30, 20, ajde kažemo 30 godina do 50 godina koje slušaju audio knjige. Ono što je jako bitno jeste da te osobe slušaju audio knjige isključivo zato što nemaju vremena da čitaju. Ili zato što žele da iskombinuju uz neku svoju aktivnost. Bilo da je to vožnja do posla, bilo da je to šetnja, teretana. To je neka povratna informacija koju dobijemo od korisnika i onda mi u suštini na taj način saznajemo koje su ciljne grupe. Ljubitelji knjige kažu često volimo da osetimo miris knjige, da prevrnemo stranu, ali s druge strane sad nešto razmišljam. Audio knjiga možda ima i posebnu draž, ako je to onako lepo pročitano, dikcija neka, tako da dobije možda i neku još dodatnu notu dobra knjiga. Tako je, imate zapravo osjećaj kao da vam taj autor čita. Što imamo i neke određene audio knjige koje je baš konkretno autor pročitao, pa dodaje tu, što kažete, čar knjige. Sad, što se tiče tih osoba koje kažu da ipak papir, mi se u potpunosti slažemo s time. Naša ideja nije da mi izbacimo papirne knjige, znači samo se radi o tome da vi, ukoliko nemate vremena te papirne knjige da čitate, možete da ih sada i slušate. Praktično, nema izgovora. Dakle, ne stižem da čitam, pošto postoje neke situacije koje mogu da se knjiga sluša. Da li je primamljiviji ženski ili muški glas? Šta kaže vama iskustvo? Da li može nekako da se napravi podela ili... Za sada još nismo dobijali toliko povratnih informacija da kažemo da li je ženski glas više primamljiv. A šta je dominantnije kod vas? Trudili smo se da idemo pola-pola. A ko su ljudi koji čitaju knjige za druge? Znači, imamo studio s kojima sarađujemo i onda su oni angažovali grupu ljudi koji su naši naratori. To su uglavnom profesionalci, da li su sa radija, bivši radio spikeri ili su ljudi koji su u glumi, u tim profesijama koje imaju dobru dikciju. Profesionalci su u tom polju, pa smo onda na taj način želi da imamo i dobru produkciju koja ima odrazi ka tome, ka prodaji manje više same audio knjige, jer je to isto jako bitna stvar da je sama produkcija audio knjige i glas naratora utiče na to da li će osoba da tu audio knjigu u krajnjem slučaju sluša. Da, koliko su danas tražene audio knjige? Šta je negde vaš cilj? Počeli ste kao jedna start-up ideja, da tako kažem, i danas ste se razvili u kompaniju. Tako je. Mi smo 2019. započeli, to jest ja kao student. To se sad polako razvijalo i sad je postala neka kompanija gde smo mi u suštini manje više menjali tržište knjiga u Srbiji i sada se to i dalje razvija. To je i dalje jako rano da mi sad kažemo da je to neko veliko tržište, to se i dalje razvija, ali dobra stvar je što po svim našim parametrima ljudi više traže audio knjige, više slušaju i to možemo mi da potvrdimo po registracijama i po prodaji. To je sad nešto što raste. Sad naš cilj
jeste da pokušamo da ljudima ponudimo alternativu. Znači, ukoliko, da se vratimo na ovu priču, ukoliko ne stižete da čitate, možete da slušate. Usput naučite da pravilno akcentujete reči. Eto, ima i toga. Da, to su sve neke finese, ali s druge strane nudimo i dijaspori našoj audio knjige, što oni nemaju priliku fizičke knjige ili imaju, ali je to ceo dug proces da oni fizičku knjigu iz Srbije kupe u inostranstvu, tako da i tu imamo efekat koji i vidimo, zato što dosta ljudi iz Amerike, iz Kanade, iz Beča, naših ljudi, pretpostavljamo, tako, XU, slušaju audio knjige. Tako da to su neki ciljevi i naravno moj veliki cilj bi bio da pokušamo i u obrazovanju da pomognemo, tako što ćemo da ponudimo audio lektire i da pokrijemo taj deo, ajde kažem, tržišta gde imate decu u srednjoj školi najviše, ali kažemo i u osnovnoj koji uopšte ne čitaju, pa onda na ovaj način da im ponudimo, ok, evo, imate lektiru, ona je u papirnom formatu, možete da čitate, ako nećete, ajde idite do vaše školske biblioteke i pozajmite audio knjigu, pa onda audio lektiru, pa onda možete na taj način da približimo i deci lektire. Da, bliži se Beogradski sajam knjiga, važan događaj, evo od subote videli smo i uključenje iz Beograda, vi ćete se tamo takođe predstaviti. Tako je. Na koji način? Mi smo bili pre 2 godine na sajmu knjiga u određenom formatu. Ove godine ćemo biti na sajmu knjiga u novom formatu, jer smo opet učili od prethodnih iskustava. Bićemo u hali 1 sa našim partnerima iz Zavoda za udžbenike. Tamo ćemo se nalaziti kod njihovog štanda, gde ćemo ljude pozivati da besplatno dođu, da probaju audio knjige, da se raspitaju ukoliko imaju neka pitanja i u krajnjem slučaju imat ćemo razne akcije, poklone, pogodnosti za sve ljude koji slušaju sajam knjiga, koji dođu na sajam knjiga i da pokušaju da slušaju audio knjige kod nas. Evo i mi ćemo poslušati. Da, vi možete posle gostovanja. Hvala vam puno na izvedenom vremenu. Hvala na pozivu.